Tako izgleda veseli četvrtak na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi pred sezonu slava. Sviramo po slavama, po pijacama, da bi jedini narod koji voli muziku, voli ljudi. I tako treba da se veselo ljudi, da veselimo narod, da vidu stranci kako se živi u Srbiji. Da, tako se živi u Srbiji. Euforija pred slave i praznike osjeća se već na svakom ćošku, a ljudi uveliko kupuju sveže namirnice sa pijace za što bogatiju i ukusniju trpezu. Samo zeleni, tako to što mi treba za supu i... E, volite da kupujete gotove proizvode, zimnicu? Ne, sama spremam. Ako ne dođem na pijacu, ni mi nedelja. Moraš proći vidjeti što ima novo, kako se kreće, šta. Nešto ćemo naći, kupit ćemo nešto. Malo čvaraka, malo slanine. Kupujem sve što proizvode ovi proizvođači. Kupujem paprike, kupujem zelen, kupujem sve. Domaće piliće, sve to kupujem, da. Viktorija iz Rusije se preselila pre 6 godina u Vojku i sledio je spremanje slave, redovno pazari na pijaci. Spremate slavu? Da, da, 8. novembra, naša slava. I šta najviše kupujete? Što najviše? No, ja rusku hranu spremim, zato što moj muž voli, i srpsku, naravno, meso, prasjatina. Što se tiče hrane, kao i uvek sve je zastupljeno u velikim količinama, prodaja je uvek bolja u sezoni slava. Paprika se najviše prodaje i ljuta paprika. Za... Koliko je paprika? Ovo je 200 dinara crvena, a ljuta je 300 dinara kilogram. Šta najviše ide od ovih vaših proizvoda? Pa to, malo orasi, malo lešnik badem, to je to. A orasi verovatno najviše? Orasi, da, da. Ali to 200-300 grama, ne uzima se više na puno. Kako ide za sezonu slava inače? Pa dobro, a najviše gledam sa kiseli kupus ide, valjda samo prave. Koje su sada cijene? 200 dinara je kiseli kupus. A ovo ostalo što prodaje? To je ovo, 200 dinara španac, 100 dinara lugi i krompir i tako. Standardno karton jaja se kupuje, ono, 30 komada, familija uzima. Kod mene je ova cena već, boga mi možda jedno dva meseca, znači 1000 kobasice, 1300, slanina je 1300. Ako i vaša slava uskoro sledi, obavezno posetite pijacu jer ćete tamo naći najkvalitetnije namirnice, a možda i zapevati po koju pesmu. Da se živi zdravo, živjela Srbija, samo veselo!